Umesto da se daju stotine miliona evra sumnjivim tajkunima kroz tajne ugovore i gubitašima, ta sredstva treba da se daju građanima, izjavio je predsjednik Demokratske stranke Bojan Pajtić i obećao povećanje plata u zdravstvu, prosveti, policiji i vojsci kada ta partija postane vlast u Srbiji. Postoji samo jedna istina u Srbiji, a to je da danas svi žive lošije nego pre 4 godine. Prva stvar koju ćemo učiniti kad uđemo u Nemanjinu, kada dođemo na vlast, jeste povećanje plata i penzija. Demokratska stranka je u svoje vreme uvela veće plate i penzije, učinit ćemo to i ponovo, a oni koji kažu da to nije moguće, lažu. Ovo jeste izbor između frižidera i televizora, ovo jeste izbor između novčanika i informera, ovo jeste izbor između toga da li više verujete svojim očima ili Vučiću, da li verujete više zdravom razumu ili Vučićeviću. I taj izbor je jednostavan. Pajtić je naveo da je u Srbiji danas zaposlenost manja, da je manje investicije i da je ova vlada zadužila zemlju više nego sve prethodne. On je poručio da se građani moraju izboriti za slobodu, dostojanstvo i normalan život. Ako vikneš da si gladan, da te ne legitimišu i ne maltretiraju. To znači da ako si novinar koji ima svoj stav, da te ne vređaju i da te ne izbace sa posla. To znači da ako si intelektualac koji je iskazao svoje mišljenje, da nećeš biti provučen kroz medijsko blato. To znači da za elementarnu slobodu, nažalost, moramo da se borimo, iako smo mislili da smo se izborili za nju. Na pitanje novinara Pajtić je rekao da ne postoje fer uslovi u predizbornoj kampanji. Razlika je nekoliko hiljada puta prema jedan u odnosu zastupljenosti vlasti i opozicije i tu ne postoji ni govora o tome da postoji bilo kakva elementarna zastupljenost opozicije. Uzgred budi rečeno, lažan je potpuno izgovor o tome da, eto, oni su tamo kao državni funkcioneri. Sticajem okolnosti i ja sam državni funkcioner i potpuno su mi zatvoreni mediji. Dakle, kao predsjednik pokrajinske vlade, bilo bi logično da se pojavim nekad, jel tako, i na RTS-u, i na B92, i na drugim televizijama. Ne. To je zabranjeno, to je nemoguće. Na kraju posete Čačku, Domu kulture, održana je tribina naziva Politika u službi privrede i ekonomije na lokalnom nivou.